9. januar, 12 časa, smanjila se Gradišnička reka, gledajte dok je bilo. Ovo je novo odnela što je odnela, ali ova guma nije mogla. I smeće ima. I niševa se smanjila. I kiša i sneg mutna. Možda je tamo i više kiša palo. Nije neki sneg još uvek. Ali se kažu najavlje. Evo, to je to. Subota, 9. januar, 20.21, 9 u 12 i 10.